ti kažem nešto, Maza. Ako ti puknu vratne karotide, i ti si pukla, draga moja. A moj Lunja, znate da je moj mužić lunjica u 4 upravna odbora. Mislim, mi moramo da imamo lep san. Ma šta god u životu da radite, ima jedno pravilo. Znači, nemoj da štediš, ali nikad nemoj da štediš na sebi. Moj deda, on ima jednu dobru priču, kaže, kad sedi neko u društvu i kad se tako okreću ture i taj neko pije stalno rakiju i kiselu, dok ga drugi plaćaju. A kad dođe red na njega da plati, on samo naruči čašu obične vode. Znaš što je moj deda govori za takve ljude? Gledaj budalu, štedi na sebi. E, zato neki Van der Hilst iz Holandije, on je napravio jastuk, brate, znaš kakav? Kida. Znači, svila, egipatski pamuk, holandska netoksička memorijska pena, tkanina od 24 karatnog zlata, ma nema šta nema, 4 dijamanta, safir, ti legneš, a on peva. Hajde, plavi moj safiru, hajde, Mazo i lunjice, hajde, ma ludilo. E, ovaj ludi Holanđanin, on nosi sa sobom neki prenosivi trodimenzionalni skener, i on ti skenira oblik glave i napravi ti nekako idealan jastuk. Meni Lunja obećao za 20 godina braka. I zamislite, stiže jastuk u Louis Vuitton torbi. Zakuni se, hit! E, a moj Lunja sad ima neki jastuk što mu Keva na selu punila nekim guskama ili... mislim, u stvari perjem od gusaka. Ali bliži mu se kraj. Stiže skener. I upamti. Najvažnije pravilo, nikad ne štedi na sebi. U to ime, živeli!